Obilne padavine u selu Guberevci na teritoriji opštine Lučani prouzrokovali su ogromne štete na putevima. Grad veličine od Lešnika do Oraha naneo je nesagledive posledice i na poljoprivrednim kulturama, pre svega na jagodama, gde su nadležni procenili štetu i do 50% na zasadima Dejana Vulovića. Jagoda je dobro rodila, ističe Dejan Vulović, ali ne vreme grad uticali su na to da kada je počela da rudi, počela i kiša. Sve ukazuje na to da je ova godina teška za proizvođača, naš sagovornik ističe i da više neće saditi jagodi, kako kaže, seljaku ništa ne ide na ruku. Dobro je rodila za razliku od ovih prethodnih godina, ali je vreme nažalost učinilo svoje i ove kiše koje su svakodnevno ne ide na ruku, dolazi da truleži. Dejanova deca Sanja i Saša Vulović ne odustaju, iako je padala kiša, oni su nastavili da beru i, kako su nam rekli, ništa im nije teško. Ustajem u 7.29, pa ručam, pa krećemo u jagode. Je li naporno brati jagode? Ne, ali samo kad kiša poče to zaustavi, moraš da se skloniš, ne možeš da nasliš da bereš ako pada kiša. Saša, kako izgleda jedan dan u jagodama? Dobro. Je li tebi naporno da bereš jagode? Ne. Jel voliš da bereš jagode? Da. A voliš li da jedeš jagode? Da. Na tržištu su se pojavili nezreli plodovi, a naš sagovornik podsjeća da ono što je ostalo plasira po minimalnoj ceni od 80 dinara kao drugu klasu. Mi imamo negde oko 40 tade i pod sortom Albe jagode. Nevreme je bilo 30.5. negde oko 17 časova. Nanelo je velike materijalne štete. Što se tiče jagode, ona nije otporna na ovakve vremenske uslove. Bilo je grada veličine Lešnika i Pirinča. Šteta po mojoj proceni negde oko 70%. Dejan ima 80 ari pod malinom. Što se tiče godine, malina je u ekstra kondiciji. Ovi vremenski uslovi baš na našem terenu idu na ruku. Za dalje vidjet ćemo kako će biti, ali je i ovo vreme odgovara. Cena, to ne zavisi od nas. Ni cenu jagode ne donosimo, ni malinu, to zavisi sve od otkupljivača, prerađivača. U narednom periodu Vulovići planiraju da prošire zasade kupine. S obzirom na to da će ova sezona biti zapamćena kao loša, izvesno je da jagode više neće saditi.